mač? Ja sam, dođi. Znači do 21, za 20 kerb. Ako izgubiš, daš mi loptu. A ako dobijem? A lopta? Hvala, care! Gdje si, bre? Koji sam kintu zaboje? Mnogo sam jak, brate. I nije viđen. Aj, vodiš na PlayStation? Ne možeš, trebam. Kako stija je jebe. Pali. Puno loših ocena, mnogo mračnih procena, bedak je dugačak. Evo ide mačak. Šta si radio jutros? 21-9. Uf, bla, kidanje. A to im je kao najbolje 70-og. Ima varijantu. Neka 3 šminkera iz 28 hoće da igraju kao 3-3 u kintu. Rekao sad da imam ekipicu, po 50 dema svako. A gdje vam je treći? Daj bre mačaru, u kom si fazonu jebe? A, u što si u tom fazonu jebe? Daj izađi malo da pričam. Malo, molim te. A kakaj cukar? Ide u grad u školu, makar ti razvedeni pa se prebacila ovdje kod Čale. Sad bi moj čale rekao Jebote se... Čale, A Marčak, šta kažeš? Peti spanac, stan 23. Gdje si čime? Pikaš basket, a? Dođi vam. A za mene, jel ima nešto? Sigurno ima, nisi ti kod tvoj burazer. Ako ti čiz nađe nešto u malom džepu, slomit će ti mali prst, pa nećeš moći da ga bacaš. Jeli čime, imaš ti kalendar? Znaš ti koji je datum danas? Stigo novi vek, a ti još nisi vratio kintu. A? Što ćemo sad? Znaš kako bi ti speglao da nisam neki humanista? Ali pazi, nema šansi ti ko takne. Do subote. Dođeš mi još 5 soma. Vidi, snađi se, čukni neku gajbu, kladi se na drugu finsku ligu. Ali čime sine u subotu hoću sve. Jel jasno? Sad ti kažeš jasno? Jasno.
Nego šta ti radi Burazir? Čujem da su dobili TV u boji, 100 za stolni tenis. Pa bolje njima na Mardilju nego nama ovde. A čime? Mnogo ti ujebu. Sad umjesto da ideš u školu i skupljaš sličice, ti vraćaš njegove dugove. Ali vidi, mnogo ga pozdravi. Poslaćemo cheese, kilo vitamina. O, gde si ti? Dođi vam. Znaš kako igra? Ne može nikomu prismrdi odavde do opštine. Treniraš, a? A može s leđa, ono, s 2 ruke. Mogu. Al si ojačo. A? Kakav je klinac? Neka ovi. Idemo. Mama, ne mogu da stignem da nabavim kintu do subote. Ja, jesam ti rekao da neću da čujem reči koji počinju sa ne. Neću, ne mogu, ne siser, Nederland. Četvrtak, petak, subota. Keo i Ćaleta puno pozdravi. Ne stvarno Ćalemo mrak gotivac. Pitam sine, koliko sve to košta, ne košta, moja cena ima 7 cifara, 706 cifara. Biće jako malo zabadava, a se trudiš sine, nećeš moći da me kupiš ni kad juriti tebe, ti ćeš mene da juriš i da krećeš da me vide, da mi uđem staviš, pride moja kotka da se zabada time. I čime da raspolažeš sine, raspolagat ću više, u mojoj bili će biti tišina. Zato ti se broj stotine hiljade maraka, hiljade dinara. Poslednji napad. Skok šut. Dobro. Gde si pošto? Znam na kom. Ajde. Si stigo? Na vreme, bravo. Ništa alkohol. Sok, a? Posle. Cupi, donesi sok za posle i predstavi se čovjek. Ćao, ja sam Cupi. Yes! Idemo, batice. Sklekovi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Idemo. Još jače, još bolje. Tako je, batice. Kako basket? Dobro. Odlično. Pazi sad. Ti si najveći u basketu, a mi u ostalom. Sad i sam znaš da smo imali raznih problema s ovim dripcima sa Bežanijske kose, pa sa ovim iz Zemuna i sve smo tu uspešno rešili. Međutim, kad si mnogo jak, svi hoće ti stanu na crtu, da kenjaju okolo. Ja sam taj koji je dobio komu. Kapiraš? I tako postoje ovi drugari sa Zvezdare kao mnogo ljuti, nervozni, šire se su oni number one. Nas to ne bi ni doticalo da Cheese nije naletao na jednog od njih i... Cheese. Bio sam na Zvezdari i taman što sam iskulirao naleti na nekog tipa.
Krene zezanje, šala, opušteno, ko je ko, ko je šta. U stvari čista prozivka. I da ne bi došlo do sranja, dogovorimo se da sve sredimo na finjaka. E sad pazi, oni imaju nekog lika koji nikad nije izgubio. Svima otima kintu. I mi se tako setimo doletimo kintu. To pojačano, na tebe. Dolazi sutra na tvoj teren. Ti razbiješ lika, mi mu uzemo sve. A posle ih možda i izrokamo. A bilo je drugih predloga. Doletimo na neki trening proligaša, da nađemo nekog jakog, perspektivnog, da ga pitamo da on igra. A ako neće... Da mu kidnapujemo roditelje, pa da ga onda pitamo. Ali nije to to. Ti si iz našeg kraja i dugo nisi izgubio. Koliko dugo? Dugo. Normalno. Znači, Koma je tebe izabrao. Koja je kinta? Solidno. Koliko? Pazi, ove mlade generacije, ali su surove. Samo interes. Dobit ćeš koliko treba. A šta ako izgubi? Nema šansi. Jel to sve? Čekaj. Da ne znaš možda čime da je. Možda negde otputovao, Eiffelova kula, Sicilija, safari. Mislim, u redu je to, ali mogo je se javi. Prenesi mu kad oputuje da mi se nađe ovde do sutra. Vidimo se sutra. Ćao. Ja sam Sonja. Znam. Mačka. Super je disko, jel da? Što se ne skineš? Od kad si ovde? Od večeras. Ali bila sam u gradu, džem, fijasko i još neki mali klubovi. Ali ovde je najjači vibe. Mora da se ovde ispade neke opasne podzemne vode. Što ne ideš kući? A šta da radim kući? Mislim, uradila sam domaći, odgledala sam sve serije, a i provalila sam čim sedim kući, tu me žulja. A je ta šminka tako namjerna ili si se malo zeznula? Znaš da 60 i nešto posto tipova u Beogradu nema ribe, a oko 42% riba nema frajera. Mora da nisu bili u bloku. Nikad te nisam videla da igraš s nekim. Ili je malo dosadno kad nemaš protivnika? Samo tako izgleda. Igram sa jednim tipom koga ne možeš da vidiš. Mnogo je brzo. Igramo svaki dan i to je najbolji basket. 1 na 1. Ali nas stalno razbija. Jesi pratio prognozu? Se desi ovde neki lep dan. Hoćeš da se vidimo sutra? Hoću. Kažem, žeše si poslovan. To je ko da kuri kažeš, Seko, može kinta nazad. Bio dogovor si mnogo dobro karamo. Koji dogovor? Od juče. Dođi juče! Dođeš mi kintu. Jelija, što tebe zove mačka? A? Reci nam, ima neka priča. Vidiš da se gušimo. Jel zato što si cupi lože na tebe? Kao ona nova na keju. Znaš da grebeš?
Što ti zlomačak? Što te boli kurac? Ili Partizan, gde je? Jel malo šimaš kintu svaku večer, a? Je li premuva jedna? Kako si ga to vaspitao? A što me najviše nervira? Kad me tera ti bude negativac. E to, sam... Kako loš plan. Umjesto da budeš moj klinac, ti sam protiv svih. I šta sad? Kraj priče. Mogla je balerina da bude da tebe nije srela. Eno ti ga deda i guru s upišanim gaćama. Kako si sranje napravio. Iduće godine obavezno da menjaš taktiku. Cipate, bravo! Gdje je Sonja? Što te boli kurac? Alo, Čiz? Nije čiz. Opa, hoće da bude bum bum. Na terenu su. Nemoj se zamaraš, dolazim ja do kluba. Pusti je. Mojne, tek smo se zavoleli. Aj sad čekaj me tamo.
Znači 1-1, a? Ajde, završi. Pucaj!